Drugi poraz u prvenstvu u Lučanima od Mladosti 2-0 nije pomerio fudbalere Vojvodine sa drugog mesta na tabeli Super lige. Samo je Novosađane udalio od vodeće Crvene zvezde za 5 bodova. Iako su gosti prvi ozbiljno zapretili u Lučanima, je domaćin već u 5. minutu stigao do vojstva od 1-0. Strelac je bio Radoš Protić. Nama je Lučani su dali autogol, prvi gol, kako zove iz naše greške, gde je naš igrač udre lopte, Korić krenuo, gde Gabrić nije zatvorio beka. Posle toga mislim da smo držali sve konce u našim rukama. Novosadski superligaš se u drugom poluvremenu nije mirio sa porazom. Ulagali su se veliki napori da se bar izjednači rezultat. Međutim, u 65. minutu Jovanović je postigao gol za vojstvo od 2-0. Bili smo strahovito agresivni. Pejović je dosta dobro iskontrolisao Melega kao njihovog ključnog igrača. Milosavljević, Paločević, to su dva njihova ključna igrača, bez njih dvojice Vojvodina teško dobija taj zadnji pas dole u dubini, da ja sad ne pametujem mnogo, ni Malbašić ne može dobiti dobru loptu, ni Trujić i tako dalje. Mislim da smo tu dosta dobro parirali Vojvodini. Vojstvu ekipe iz Lučana doprinulo je i isključenje Puškarića u 61. minutu. On je dobio drugi žuti, odnosno crveni karton. Poslednjih 30 minuta Novosađani su igrali sa igračem manje. Uopšte ne mislim da mi danas nismo bili dobri, mislim da smo bili jako dobri, ali već posle isključenja kada je Mladost imala igrača više, jednostavno ja nisam teo da pošto smo gubili 1-0, da smo imali rezultat, onda bi napravio bi sigurno neku izmenu, ovako sam ostavio 1-1 da igramo, znači sa tri igrača pozadi, i jednostavno oni su postigli taj još jedan pogodak, imali posle iz tih kontri neke šanse, a mi smo i sa igrače manje napadali, agresivni bili, u jednom trenutku smo i čak su bili cela zadnja linija i cela ekipa njihova u 20 metara gola sa igračima. Vojvodina je u Lučanima poražena, iako je priželjkivala pobedu. Susretu je prethodila promjena sudija za ovu utakmicu na zahtev Mladosti. Stvorena je neobičajna atmosfera pred jedan prvenstveni meč. Mladost iz Lučana je pokazala da je, ja sam rekao, da je jedan sjajan domaćin i da imamo jako tešku utakmicu, da ima izvrsne krilne igrače, da ima odličnog trenera, i što se tiče ekipa Mladost iz Lučana sve je sjajno, ali opet kažem, ne želim ništa više da pričam, jer kad ja god nešto kažem, prošli put sam kažem jednu utakmicu i 300.000 dinara, sad kad bi nešto rekao bi kažem ko zna koliko, ali ja pare da renoviram stadione po Srbiji ne, ništa više. Posle 12. kola Vojvodina je na drugom mestu sa 26 bodova, a Mladost je šesta sa 21. U narednom kolu Novosađani će dočekati Voždovac, a klub iz Lučana će gostovati u Ivanjici.